gledate i gledate recepte. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Idemo danas malo opet nešto posno. Uskoro će to sve da se završi pa ćemo onda krenuti malo mesu. Znači me savrši, bit će uskoro. E, da vidimo šta nam je potrebno i šta ćemo napraviti ovaj dan. Biće to posni krompir. Posni krompir u tiganju. Znači, možete ga ispržiti, ali bez ulja, normalno, ako pustite na vodi. Za ovaj recept bit će vam potrebno krompira, znači neću vam ništa pričati količinu, to ćete sami odrediti koliko želite. Evo, ja sam ovdje stavila 2-3 krompira, a jedna mala glavica crnog luka, šargarepa. Zatim jedna mala mladi beli luk, znači jedna glavičica belog luka. Ako imate aleu papriku, ja imam ovdje još samo malo dimljene paprike, pa malo samo stavite da zaviriše, bibera. Zatim jedna mala kašičica kukuruznog brašna i začina ili soli. Eto, to je nešto najosnovnije. Tu možete dodati malo i origana, možete dodati ljute, tucane paprike. Već šta vi želite i šta volite od tih začina, vi to dodajte. Idemo, krompir, kako ja spremam sad taj posni. Krompir obavezno izrendam. Odnosno, ne ono kao za jabuke, nego na tanko, evo sad ću vam pokazati. Ja tu imam jedno staro rende pre 100 godine, što se kaže, i ja na njega listiće, znači na tanke listiće. Imam ja i onaj za kupus, što je ono dobro, drveno ono, zaista je fantastično i na njega samo leti. E, znači, na njega ćemo to izrendati, sad će to dej kada stupi u akciju. Izrendat ćemo krompir i šargarepu. I onda ćemo to poređati u tiganj i staviti, malo ćemo naliti, vrlo malo vodice, pomalo dodavati i na tihoj vatri. Dobit ćete fantastičan krompir, nećete ni da osjetite da tu nema ni malo ulja. Zaista, vidjet ćete kad napravite da sam bila u pravu. Idemo, keciljice oko struka, družite se i danas sa bakom i dekom i naučite jedno lijepo, posno, brzo jelo. Tako, kad želite nešto brzo da napravite, evo jednog lijepog predloga. Dobrodošli! Evo ga, krompir, znači Dejka je to posjekao, odnosno izrendao, i evo sad ćemo dodati malo začina, bibera, nešto, beloga luka, zatim rekli smo malo, ako imate tucane ovaj dimljene paprike da to da ukusu. Zatim jednu kašiku kukuruznog brašna. Nisam napomenula, ali može normalno i pečurni list. Šargarepica jedna. Vidite kako ona izdašna kad se ovaj... I sad ćemo to izmešati. Još ćemo to malo posoliti. Samo malo. U tiganj sipate malo vode, vrlo malo vode. Ovako. Pa ćemo na dno staviti. Krompir. Onda ćemo poređati luk. Posto se to ne meša. Znači, to nećemo da mešamo. I
odozgo preko još. Evo, čim se posoli krompir, on odmah otpušta svoju tečnost. Evo ga. Eto, ja to ću pržiti u teflonskom tiganju. I ide to sad na jako tihu vatru. Poklopljeno, normalno. Tako. I idemo na tihu vatru. Pa, jedno 25 minuta. Biće dovoljno do 30. Evo, naš krompir je gotov. Piše sad ga repica. Ona se malo sirota raspala, ali dobro opet ima, jer ona je jako mlada. Idemo, gotovo. Za 20 minuta je bilo gotovo, zato što su to tanki listići. Evo, ga ručak serviran. Vidite, ostalo još malo i tečnosti. Ne treba sasvim da se ono da bude baš suvo. Evo ga. To se uopšte neće primetiti da li ima u tiganju ulja ili nema. Evo, i u salati nema ulja. Znači, danas idemo sa postom baš čisto na vodi. Evo sam. Duše moje, evo ga ručak. Pogledajte tu lepotu. Da. Predobro. Zaista predobro. Divnog je ukusa, a i mirisa. Odličan ručak, u salaticu, ma vrh vrhova. Možete sad tu i neku pastrnkicu ili nekog šarana ili, što kaže moja dejka, nekog skobaja. Da, možete bilo šta, ali pošto ćemo danas postiti čisto na vodi, znači nećemo ribu stavljati, riba ipak mora da se prži jedino ako ćete kuvati. E, to je to predlog
za današnji ručak. Nadam se da ste zadovoljni. Dragi moji, čujemo se ujutru ponovo sa novim receptom. Prijavljujte se, pišite, družite. Družite se, dragi moji. Nemojte biti baksuzi pa otići i pogledati samo ovo i izbrisati. A baka se moli za sve vas, da nam Bog da zdravlje. Samo da budemo zdravi. I bit će još puno, puno divnih recepata i divnih susreta. Delite osmehe vašim prijateljima. Svako kog sretnete, ništa ne košta, nasmejte se. Bar malo. Ljubim vas baka. Čekam vas sutra u 7 sati. Dođite opet. Biće nešto. Verite. Neko je za rođenje, sigurno. Svako dobro, dragi moji. Svako dobro. Divno vreme. Malo je veća temperatura, ali tu je klima da klima. Još jedan. Cvaka.